Šta je bolje? Trening celog tela u svakom treningu ili deljenje tela na delove i onda treniranje po particijama? To je večito pitanje i dilema, pogotovo među muškarcima i pogotovo među onima koji žele da izgrade mišiće, pa ćemo u ovom videu da sagledamo prednosti i mane ova dva pristupa, da damo primere nekih splitova, da kažemo kako se koriste i zašta i naravno odmah ćemo reći da ne postoji univerzalno najbolji pristup, nego postoji samo bolji pristup za određenu osobu ili za određeni cilj, a o tome više nakon što klikneš subscribe i zapratiš me na Instagramu da ostanem u kontaktu i posle ovog druženja. Pre svega, ajde da pričamo o split treningu koji podrazumeva targetiranje jedne ili eventualno dve grupe mišića tokom treninga. Tipična nedeljna rutina, ona stara rutina ovog tipa, zove se bro split i izgleda ovako. Ponedeljak, grudi, brate, utorak, noge, sreda, leđa, četvrtak, triceps i petak, ramena i stomak. Ovo je onaj stari bodybuilding pristup koji je sigurno radio kod mnogih i radio bi i sada, a ja u njemu baš glavnu prednost vidim u tome što je moguće da se čovjek detaljno posveti svakom mišiću posebno, da ga pogodi iz svih uglova, da ga nabilduje sa velikim volumenom, to je neophodno za mišićni rast, dakle to je neka dobra strana. S druge strane, nedostatak je u tome što se jedna grupa mišića pogodi samo jednom nedeljno, ali se nekad mislilo da je mišićima potrebno toliko za oporavak, mada danas nauka je jasno pokazala i praksa, naravno da je realno da se od svakog normalnog treninga svako može oporaviti za maksimalno 3 do 4 dana. Uz to naravno moram da kažem da je još jedan veliki nedostatak ovog pristupa što se treninzi poput ovog za ruke ne sastoje od ozbiljnih vežbi nego samo od vežbi preko nekog zgloba koji je daleko od našeg tela, što se meni ne sviđa. Druge varijante split treninga su one gde pogađamo recimo takozvane antagoniste mišiće, gde ćemo recimo trenirati grudi i leđe u istom treningu, znači guramo i vučemo, biceps i triceps, prednje i zadnje lože nogu i tako dalje. To je po meni nešto bolja varijanta splita, ona dozvoljava da se u jednom treningu za jedan mišić uradi dosta i da se jedna grupa pogodi recimo dva puta nedeljno, što je po meni neki minimum ako želimo da napredujemo. Znači 6 dana nedeljno, dva kruga ovog splita, to je jako dobar volumen. Slično i sa push-pull splitom, gde ćemo u jednom treningu da radimo grudi, ramena, tricepse, koji su primarno aparat za guranje, a u drugom recimo aparat za vučenje, leđe i bicepse, u trećem noge. Po meni možda i najbolji split. Postoji splitovi gde u jednom treningu radimo gornje, u drugom donji deo tela i tako u krug, a kod njih kao i antagonista vidim veliku prednost u frekvenciji i mogućnosti da volumen u treningu bude po mišiću relativno veliki. Kao dodatnu dobru stranu kombinovanih splitova dodat ću i činjenicu da ovim tipom treninga, iako o tome ne pričamo sad, vežbač može dosta da se istroši, na taj način može da podstakne topljenje masti ukoliko mu je to cilj i naravno ukoliko to isprati kalorijskim deficitom, a sigurno je da je velika prednost što će ovakav pristup treningu verovatno promovisati korišćenje supersetova. Oni dosta štede vreme jer se vežbe rade jedna za drugom, a onda to omogućuje veću potrošnju kalorija, ali to što vežbe radimo jednu za drugom će pre svega biti neuporedivo lakše za glavu, gde kad treba da napravimo dosta setova, to verovatno može da nas optereti. Svakako, ukoliko si u mogućnosti, moja topla preporuka je da ti trening i ishranu sastavlja neko ko se time dugo bavi, koji ima dosta iskustva, znanja i tim povodom, moj tim i ja smo odlučili da preko ovog videa na našu platformu Smart Coach RS primimo 20 polaznika kojima ćemo dati 7 dana besplatnog treninga. Baci pogled na to kako funkcionišemo, šta možemo, šta znamo, kako izgleda kad ti neko napravi program treninga koji je napravljen specijalno za tvoje ciljeve, tvoje potrebe, tebe i onome što znaš i možeš da izvedeš. Nasuprot ovih splitova stoji trening celog tela, gde ću pre svega da kažem da je on idealan za početnike bez obzira na to kojim je cilj. Svako ko je na početku treba da pokrene cirkulaciju u celom telu nekoliko puta nedeljno i to je jako važno. Uz to početnici pre svega treba da savladaju veštinu pravilnog izvođenja pokreta, pa je jako korisno da se oni kroz određene modalitete pokreta, određene obrasce, čučnjave, pretklone, guranja, vučenja, provlače više puta u nedelji. Oni iako nisu trenirani, kod njih će oporavak biti dosta brži, zato što oni nisu u stanju da dižu velike kilaže, niti veliki volumen u bilo kom smislu, dakle sve ide u prilog neke veće frekvencije. Kada je cilj gubljenje masti, trening celog tela takođe ima veliku prednost u tome što je, ako je dobro strukturiran, on je u mogućnosti da izazove veliku potrošnju. Negativna strana ovakvog pristupa pre svega je nemogućnost dostizanja velikog volumena, dakle po mišiću, po treningu ili nedeljno, pa vežbači na srednjem i naprednom nivou koji imaju cilj da naprave mišićnu masu ili snagu,
treba realno da se drže nekog splita. Trening celog tela je realno raditi 3 ili najviše 4 puta nedeljno. Znači, samim tim kad pričamo o volumenu koji je poželjan da se postakne hipertrofija mišića, to je nekih 20 serija po mišiću, što dalje znači nekoliko celih dana i noći u teretani, a ako želimo da se držimo te full body rutine, što znači otpada. E, sada bi mogli da malo sumiramo ovu celu priču iz ovog jednog drugačijeg ugla. Bro split, dakle, o kome sam pričao na početku, njega ne preporučujem nikom. Ako baš misliš da bi ti prijalo da jednom nedeljno razoriš mišić i da ga onda odmaraš 7 dana, probaj, naravno, vrlo je moguće da će raditi, možda ne tako dobro kao nešto drugo, ali će raditi. Ostali splitovi koje sam pominjao, apsolutno ih preporučujem svima koji žele da grade mišiće na neki način. Princip antagonista je super jer može da se radi u super setovima, ja volim da ga radim u super setovima, pa štedi vreme i daje ozbiljnu pumpu, dakle odradiš neki bench, pa odradiš zgibove i to ti je jedan set, pa pauza. Push-pull split je moj favorit kad su u pitanju splitovi jer se na neki način mišići ne vežbaju toliko izolovano, već taj aparat za guranje i vučenje u okviru našeg tela, oni se vežbaju i oni su na neki način zaduženi za sve te modalitete pokreta, pa mi se to dodatno sviđa jer onako može da povuče na funkcionalni trening, može da se upari sa weightlifting i gimnastičkim elementima. Volim da ih prepisujem ljudima, pogotovo onima koji su za to sposobni. Upper lower split mi je dobar jedino zašto su noge pola tela, realno, i što je ovo jedini pristup gde se one tako tretiraju, ali sam siguran da ovo mora biti jako dobro složeno kako bi vežbač imao optimalnu dozu treninga za gornji deo, dakle ko je kao ja, ko treba da napreduje više gore nego dole, ovo je malo sumnjiva varijanta. Trening celog tela koji stoji sa druge strane za mene, kao što sam rekao, idealan za početnik, kao i za one koji treniraju da bi bili u kondiciji, da se oznoje, da se osjećaju dobro. Treningom celog tela mogu da se smatraju i elements treninzi, dakle treninzi u osnovnoj grupi, u prvom timu, iako se snaga najčešće radi u samo jednom ili dva osnovna modaliteta, dakle čučnjevi i neka vuče ili guranje i pretkloni, u kružnom delu treninga na kraju se ipak pogodi celo telo, ipak taj trening je dosta dinamičan i uključuje mnoge druge elemente u treningu osim onih pravolinijskih sa opterećenjem i na spravama, dakle ima gimnastiku, ima kardio, nošenje, izdržaj i mnogo toga drugog. O tome neki drugi put, sve u svemu dolazimo do toga da svako mora da proba dosta toga i da shvati šta kod njega najbolje funkcioniše i kako se najbolje osjeća. Svi se mi bitno razlikujemo i ove stvari stvarno mogu da naprave veliku razliku, tako da ono, samo probaj, vidi kako se osjećaš i vidi kakve ti rezultate daje. Za ovih 15 godina u fitnessu sam video ogromne varijacije u reakcijama tela na određene stimuluse i ja se uvek ogradim od svrstavanja nekog tipa treninga u striktno trening za dobijanje mišića, zamršavljanje i slično, jer su mnogi dobijali mišiće od nečega od čega ja, ono, izgubio bih kilo na svaka 3 dana. Da ne pričamo da u svemu tome ključnu ulogu ima ishrana, naravno. Svakako, ukoliko ti treba pomoć u sastavljanju treninga, ishrane ili oba, ili želiš da vidiš kako mi to radimo posle svih ovih godina, idi na smartcoach.rs, prijavi se na tu besplatnu nedelju, mi ti sigurno možemo otkriti nešto novo, ako ništa drugo, kako to može da izgleda kad izgleda baš dobro. Pozdravljam te sad do sljedećeg viđenja i ako ti to već danas neko nije rekao, prava si legenda, brate. Aj, čao.